Jebem mater, gde je fino sad da porazgovaramo, ovo je ne znam po koji put ti kažem, gde je fino ovako obuci košuljicu, nabaci naočale, parfema malo stavi, sredi se, izađi, ne moraš među ljude, zabranjeno, ali ne možeš ti non stop biti zatvoren u kući, izgledat, te pogledaj se čoveče, na što ličiš. Znaš šta? Prošli put smo o tome raspravljali, prošli put sam ti ja rekao nemoj više jahati na mene i ti opet navalio, pa ja ne znam stvarno, jebe se tebi šta ja radim i kolika mi je brada, gdje čovječe shvati više, shvati. Ne znam Bogam, ja ti neću više govoriti, bez veze se raspravljamo, ali takav sa mnom neće ići u čaršiju. Sigurno neće, ja sad odu u čaršiju, ali takav sa mnom, vjeruj meni, sa mnom si završio i Boga pita kada ćemo pričati više, ja i ti zajedno. Ma idi gdje hoćeš, idi, neću više da raspravljamo, ovo je ne znam koji put da se oko ovoga svađamo. Znaš šta je Elvise, odnosno Pepi, više ne znam nikog. Ti si sa mnom završio, ako progovorim u ovih 7 dana, sad tobom, vidiš, zapamti ako progovorim s tobom. Sram te bilo. Non stop se oko istog svađamo.